Predškolska ustanova Pahuljice Brus uključena je u aktivnosti projekta pod nazivom Podrška reformi sistema predškolskog vaspitanja i obrazovanja u Srbiji. Projekat finansira Evropska unija sa oko 900.000 evra, a realizuje se u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. O tome za radioteleviziju Brus govori pedagog predškolske ustanove Pahuljice Mirjana Miljojković. Tim projektom su obuhvaćeni 50 ustanova u Srbiji, među kojima je i naša ustanova, i on pre svega znači finansijsku podršku u promenama koje nam slede u narednom periodu. Inače, projekat je pod pokroviteljstvom Evropske unije, ali su partneri u projektu Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstvo finansija, sektor za programe, za ugovaranje i finansiranje programa Evropske unije. I u tom projektu smo uključeni mi. Projektne aktivnosti su započete u Srbiji u aprilu 2019. Projekat traje 2 godine, a konkretno naša ustanova će zvanično početi da radi na projektu već od septembra 2019. godine. Na pitanje šta konkretno podrazumeva projekat, Mirjana Miljojković kaže: ovaj projekat podrazumeva jačanje profesionalnih kapaciteta praktičara, to jest vaspitača i stručnog saradnika za primenu kvalitetnog predškolskog programa i jačanje kapaciteta predstavnika lokalne samouprave za upravljanje, za planiranje i upravljanje predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem. U predškolskoj ustanovi Pahuljice najavljuju početak realizacije pomenutog u narednom periodu. Sledi nam u narednom periodu jedna velika obuka koja će započeti prvo trodnevnom obukom u septembru, na kojoj će ići 50 stručnih saradnika predškolskih ustanova i radit će se obuka za trenere, gde će nakon toga svoje znanja prenositi na praktičare u vrtiću, konkretno na vaspitače i medicinske vaspitače u vrtiću. Naravno, u toku godine će biti još obuka i u decembru, ali ono što će konkretno da se dešavaju promene u našem vrtiću, to će tek biti do godine, negde krajem 2020. sredinom od aprila do septembra 2020. Znači, negde u proseku 2 godine kreće obuka, primjena, promene koje će sve to da uvede. Kvalitetni programi predškolskog vaspitanja i obrazovanja doprinose razvoju svih potencijala deteta i imaju važan uticaj na kasniji društveni život. Srbija još uvek ima jednu od najnižih stopa učešća dece u predškolskom vaspitanju i obrazovanju u poređenju sa zemljama Evropske unije. Oko 50% sve dece uzrasta od 3 do 5,5 godina uključeno je u vrtiće. Za predškolske ustanove obezbeđena je i druga donacija. U okviru ovog projekta naša ustanova je pre mesec dana potpisala sporazum sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Sporazum je vezan za drugi projekat IPA 14, koji podrazumeva opremanje, znači podršku u opremi i didakti naše ustanove. Tako da su već negde koraci u tom projektu i započeti. Mi smo već napravili specifikaciju tih potreba, šta nam treba od opreme, didaktičkih sredstava, tako da negde realizaciju tog projekta očekujemo negde krajem avgusta, početkom septembra. Pored tih seminara i obuke, imaćemo u narednom periodu i konstantnu podršku projektnog tima iz Beograda, koji se zasniva na online edukaciji i na poseti, tako da u narednom periodu očekujemo da će i rukovodioci projekta obilaziti našu ustanovu prosto i pratiti realizaciju projekta.
Evropska unija nastavlja da pruža podršku kontinuitetu sistemskih reformi predškolskog vaspitanja i obrazovanja u Srbiji kao osnove celoživotnog učenja kroz novi super projekat. Treba istaći da je od 2003. godine Evropska unija donirala za reformu sektora obrazovanja više od 100 miliona evra, za unapređenje predškolskog vaspitanja, reformu srednjeg stručnog obrazovanja, obrazovanja odraslih, renoviranje i opremanje škola i fakulteta i inkluziju Roma.